Vesti dana. Vozni park Ljiškog doma zdravlja bogatiji je za novo sanitetsko vozilo sa najsavremenijom medicinskom opremom za dijalizu. Prvi čovek opštine Ljig, Dragan Lazarević, podsjetio je da je ovo četvrto sanitetsko vozilo koje je dom zdravlja dobio u protekle dve godine. Samim vozilom smo renovirali, odnosno kompletirali vozni park doma zdravlja Ljig i nikada više vozila nije bilo na raspolaganju domu zdravlja Ljig i sva ova vozila su nova, odnosno prvo vozilo je došlo 2020. 2021. 2022. i sada ovo četvrto vozilo isto 2022. Ovo je od izuzetnog značaja za naše građane. Ovo vozilo je za prevoz, odnosno za prevoz naših sugrađana kome je neophodna dijaliza u Valjevu, pa smo morali po dva puta nekada na dan da idu vozači da voze naše sugrađane. Ovako sada će svi ići ovim vozilom jednom dnevno i ovo je vozilo stvarno baš koje je bilo preko neophodno i koje je nedostajalo našem domu zdravlja. Ako se ne varam, ovo je donacija ministarstva, tako? Da, ovo je donacija ministarstva zdravlja. Mi svake godine se obratimo ministarstvu zdravlja, vladi Republike Srbije, predsjedniku Aleksandru Vučiću i uvek tražimo nešto za naš Ljig, za naš dom zdravlja, za sve naše ustanove i zahvaljujući razumevanju svi nam izlaze u susret i kroz razne projekte koje dobijamo ovih dana, gde smo potpisali i mnogobrojne ugovore, kao što je i rešavanje vodosnabdevanja Ljiga, odnosno bušotina koja je preko neophodna, horizontalna bušotina koja je preko neophodna za rešavanje vodosnabdevanja Ljiga. Ja očekujem i nadam se da ćemo sa tom bušotinom i horizontalnom i rešiti problem decenijski vodosnabdevanja naseljenog mesta Ljig. To je sve dok ne bude rešena brana Stuborovni, dok ne budemo dobili priključak na branu Stuborovni, a to se očekuje 2026. 2027. ali mi ne možemo to očekati i nadam se da ćemo sa tom horizontalnom bušotinom rešiti vodosnabdevanje Ljiga bar za 3-4 godine. Isto tako i ulica koja je isto bila preko neophodna koju smo dobili u industrijskoj zoni, to je uslov za bilo kog investitora, za bilo koju investiciju koja treba dođe u naš Ljig, je uslov svih uslova je ulica i ovih dana, za 10 dana počinje izgradnja te ulice koja će biti u industrijskoj zoni, gde posle toga možemo da očekujemo nekog investitora koji će doći i zaposliti naše sugrađane. Direktor Ljiškog doma zdravlja dr. Dejan Đorđević zahvalio se resornom ministarstvu i opštini Ljig na vozilu, kao i na ostalim donacijama koje su i više nego dobrodošle ovoj ustanovi. Ja koristim priliku da se pre svega zahvalim vladi Republike Srbije i ministarstvu zdravlja na donaciji koju smo dobili, odnosno dobili smo vozilo za prevoz pacijenata na hemodijalizu u Valjevu. Ovo je već četvrto vozilo unazad dve godine. Dobili smo tri nova sanitetska vozila i sada vozilo za prevoz pacijenata na hemodijalizi, tako da smo potpuno obnovili naš vozni park i tako da sada nemamo problema po tom pitanju. A inače bilo ih je ovih godina unazad i previše. Ono što je takođe novina u vašem domu zdravlja, to je i ultrazvučni aparat koji ste nedavno dobili. Da, dobili smo i ultrazvučni aparat, zapravo stiglo je odobrenje, još ga nismo dobili, fizički nije stigao u dom zdravlja, ali stiglo je odobrenje, tako da u proceduri je, nadamo se, u narednih mesec, dva, tri, ne bih znao da vam kažem tačno koliko, bit će pušten u funkciju. Šta je ono što bi još nedostajalo ovoj ustanovi kako bi mogla onako rasterećeno da funkcioniš? Što se tiče neke opreme, sad smo opremljeni zaista u potpunosti. Ne bih sad nešto naglašao posebno, uglavnom imamo ono što nam je neophodno za normalno funkcionisanje u potpunosti. Tu su sad neki problemi, dom zdravlja je građen 1975. godine, tako da su ne tu puno godina, tu su problemi sa vodoinstalacijom, sa kanalizacijom mrežom, elektroinstalacije isto, tako da neko renoviranje u nekom narednom periodu bi bilo nešto što je izgledno za ovaj dom zdravlja i potrebno ovom domu zdravlja, a što se tiče opreme, uglavnom, da, napomenuo bih da nam je lokalna samouprava, na čelu sa predsjednikom Lazarevićem, značajno pomogla ove zime. Donirali su nam novu opremu u smislu ležajeva, onda
opreme, intervencija. I uopšte sve ordinacije su opremljene novim stolicama, novim, tako da taj deo je, enterijer je opremljen zaista zahvaljujući lokalnoj samoupravi ove godine.